Ovo je jedan predlog za ručak kako možete da iskoristite pileće batake, krompir i šampinjone uz papriku u pavlaci. I sad jedna fantastična paprika. Još koji šampinjon ovako od gore. I to je to. Uključimo rednu da se zagreje na 200 stepeni, pa uzmemo ovako jednu glavicu luka i ogulimo je. Luk operemo, uzmemo jedan veći nož i isečemo ga na tanke viške. Isečen luk prebacimo u dublji i veći pleh. Tu ga sad ovako malo rasporedimo i prelazimo dalje. Sljedeće što nam treba je pileće meso. Opredijelila sam se za batak sa karabatakom. Što se mojih tiče, oni bijeli samo belo meso, ali šteta što pilići nemaju bar po 3 bela mesa. Ovaj višak odsečem, kao i masnoću. Zasečem svaki batak ovako malo po sredini i stavljam na luk. Količinu odaberite sami. Ja ovdje imam 6 komada, mislim da toliko imam. Malo zasečemo. Upsi. Ako je potrebno možete i gore i prebacite. Neko voli ovu masnoću, neko ne. Pravite onako kako volite, ja je skidam jer na ovom karabataku ima sasvim dovoljno masnoće. Otprilike stavite ih ovako. I sad pospete sa malo suvog začina ili soli. Šta god da koristite, nemojte puno. Zato što ćemo kasnije dodavati još nekih začina. Sad kad ovo ovako namestite, sipate vode. Otprilike ovo. Ajde da kažemo oko pola litra. I nosite u rednu. Za to vreme ogulit ćemo i iseći krompir. Količinu koju ćete staviti opet izaberite sami. Ja ovdje imam možda nešto malo jače od 1 kilograma. Šampinjone ćemo samo oprati, nećemo ih ostaviti u vodi kako se ne bi napili iste. Svaki ćemo preseći ovako na nekoliko dijelova. Sečete na nešto krupnije listiće. Ukoliko ste ljubitelj šampinjona, možete da ih presečete samo ovako na pola. Posle 30 minuta pečenja izvadim iz redne i sad ove karabatake krenem. A onda dodam krompir i šampinjone svuda okolo. Kada ovako stavimo šampinjone, vode nije potrebno dodavati, zato što će i šampinjoni da ispuste svoju vodu. I sad nosimo nazad u rednu. Uzmemo zatim jednu manju posudu i unutra stavimo jednu pileću krem supu. Ovdje ću da dodam malo bibera. Ukoliko volite, možete dodati malo i čilija. I sada ću da sipam 200 ml vode i to ću da promešam. Ovo će tamo da sačeka da sljedeći put izvadim tepsiju iz redne. Kada opet posle nekih 30 minuta izvadimo sve iz redne, izgleda ovako. I sada ćemo ove ovako batake da izvadimo napolje.
promešamo ovo i sipamo. Sad to sve ovako promešamo. Suvog začina sam zato na početku stavila malo jer dodajem ovu krem supu koja je već dovoljno začinjena. Samo sam dodala malo bibera. I sad uzmemo batake i ne uradimo ovo ovako, pa ih malo okrenemo. Umočimo, pa okrenemo. I evo ga još jedan. Malo ovako. I sad ide na završno pečenje. Koliko možete ovako ovdje ih uvaljate i nosimo nazad u rernu. Dok se piletina, krompir i šampinjoni ispeku, ja ću napraviti jedan od omiljenih priloga. Zato nam je potrebna paprika koju operete pa je posušite. Nije bitno koja vrsta. Mogla bi tu sada da dodam i jednu ovu. Staće, pošto volimo. Nosimo sada na vatru. Pečete na srednjoj do slabijoj vatri, to je kod mene 5 od 9 i povremeno papriku okrećete kako bi se ravnomerno ispekla sa svih strana. Nemojte da vatra bude jaka zato što će onda na sredini da izgori, a okolo će da ostane sirova. Da se paprika ovako ispeče, bit će potrebno nekih 30 minuta, a za to vreme će vam biti gotovo u rerni i meso sa krompirom i šampinjonima. Sad, neko voli više pečenu papriku, neko manje. Pecite onoliko koliko vam odgovara. Da li će biti ovako malo al dente ili će ovako biti više sva ispečena, to je sad već vaš izbor. Sad, preko nje dodajem, to ću da smanjim malo vatru, ko ima običnu ringu, neka izmakne ceo tiganj. Ja ovdje dodajem 300 do 400 grama kisele pavlake, grčkog jogurta ili običnog jogurta. Šta imam, to i stavim. I sad ovako malo uvaljam papriku u jogurt i ostavim je da se krčka. Krčkam dok višak vode ne ispari. I sad dodam ovdje malo začina. Po našem ukusu je samo so i beli luk u granulama ili u prahu. Kada imam sveži, ja stavim i svež, ali njega stavim pred kraj pečenja paprike sa strane da se malo isprži u ulju. Krčkate papriku ovako 5 do 10 minuta dok višak vode ne ispari i gotovo je. I paprika je gotova, pa je skidam sa vatre. I evo je, piletina se ispekla. Vreme pečenja je između sat i 40 i 2 sata. Zavisi koliko vam je jaka rerna i koliko pečeno volite. Gotova nam je i paprika. A što se nje tiče, morate da vodite računa da je ne probušite. Ako je probušite, ispustit će mnogo vode i onda ta voda nikad neće ispariti. Morate sve da ocedite. Možete da dodate još malo jogurta, pavlake, šta god da volite.